Pozdrav borci. Već dugo hoću da postavim pitanje Miroljubu o tome kako je otišao u Ameriku, koliko je tamo bio, kako je dobio vizu. Planiram da odem tamo jer u Bosni će samo biti gore kako stvari stoje. Nek mi objasni sve, molit ću lepo i zahvaljujem se unapred. Ako ima još neki savjet dodatan u vezi toga, nek mi objasni. Ja te, prijatelju, ne preporučujem da ideš u Ameriku. Znači, tamo nema ništa zbog čega bi trebao da ideš. Ja sam imao ranije poziv da idem za Ameriku, nisam teo da idem. To bi rekli skočeni, kog tatka tamo da tražim. Razumeš? Međutim, ja, moj prijatelj me pozvao u Ameriku zato što je video ove neke knjige što sam ja ovde objavio. Radio sam te knjige sa onim turskim naučnikom Harunom Jahjom. On je radio fenomenalne knjige o kreacionizmu. To su ubedljivo najbolje knjige na svetskom tržištu, kakvih nema u Americi. I onda mene pozvao taj moj prijatelj, ovako religiozan i voli Boga i tako dalje, da tu priču mi zavrtim u Americi. I onda sam ja bio pozvan da održim neka predavanja u Americi i na osnovu toga sam dobio pozivno pismo i tako sam otišao tamo u Ameriku na osnovu tog pozivnog pisma da održim predavanje. Ali da bi se ušlo u Ameriku, moraš da imaš garancije da ćeš da se vratiš. A garancije, glavna garancija je da si oženjen, da imaš decu, to im je glavna garancija. Ili da imaš neki veliki akaunt u banci, razumeš, da imaš puno para u banci, pa da i dokaze za nekretnine, da oni vide da ćeš da se vratiš. Inače, nemaš šansu da biš vizu. Ja nisam imao neke pare, ali videli su da sam oženjen, da imam decu, pa su mi zato dali vizu. Posle kad sam se vratio na vreme, prvi put kad se vratiš, posle drugi put i sledeći put te puštaju. Ali nemaš ti tamo šta da tražiš. Tamo ti je crna pogibija, tamo nemaš s kim piće da popiš. Znači, sedi u Bosni, lepa zemlja, priroda, može se baviš milion pametnih stvari, poljoprivreda, kakav je Amerika, čoveče. Tamo nema normalnog čoveka, tamo su svi robovi, samo o parama se priča. Tamo ćeš teško da nađeš, ja sam upoznao možda dva, tri normalna čoveka. Ovi ostale sve robovi, razumeš, sve robovi. Robovi materializma, propadaju i svesni su toga da propadaju i ostaju tamo da propadaju. Nema šanse da se vrate. Znači, sedi kući ako si pametan, kakav vize Amerika, u Bosni nema perspektiva. U Bosni ima, Amerika će da propadne, bre. Ameriku će Bog da spali vatrom s neba. Vidjet ćeš, to ti ja kažem. Sedi kući u Bosni i uživaj.